Državni sekretar u Ministarstvu zdravlja dr. Mirsad Đerlek danas je sa direktorom opšte bolnice Novi Pazar dr. Mehom Mahmutovićem i predsjednikom privremenog organa grada Novog Pazara Nihatom Biševcem obišao radove na izgradnji kliničko-bolničkog centra. Radovi na pojedinim odeljenjima bit će završeni i pre roka. Radovi na izgradnji kliničko-bolničkog centra prema rečima direktora opšte bolnice dr. Meha Mahmutovića se izvode ubrzanom dinamikom. Kako je rekao, uporedo se radi na više lokacija. Imali smo priliku da vidimo da radovi idu dobrom dinamikom, možda čak malo brže od predviđenog roka, što je za nas jako dobro. Ide zimski period, doće možda do nekog otežanog rada, ali kako radovi idu imamo priliku da verovatno psihijatriju dobijemo negde već krajem zime, a hiruški blok gde ste videli da su grubi radovi gotovi negde krajem leta sledeće godine, što je mnogo pre nego što smo očekivali. Državni sekretar Ministarstva zdravlja dr. Mirsad Đerlek kazao je da je iznenađen kojom se brzinom radi na izgradnji bolnice i dodao da će Novi Pazar sada imati jedan od boljih kliničkih centara u zemlji. Kao što vidite, ovo je jedno veliko gradilište i ono što sam zadovoljen, sam i ja bio direktor ove ustanove, jeste što se vrlo planirano radi i što je struka procenila da ove zgrade koje su stare 40, 50 godina zaista imaju slabu statistiku i rušit će se, gradit će se nove. Vrlo kvalitetan potez jer računamo da će sad faktički da ćemo dobiti kompletno novu zdravstvenu ustanovu, jednu od najsavremenijih u Srbiji i da će ona trajati narednih 50-60 godina. Cilj nam je da zajedno sa Ministarstvom zdravstva, Ministarstvom vladom Republike Srbije, to je Kancelarija za javna ulaganja, kao što kažemo, ovo su milionski projekti koje puno znače i sigurno u narednom periodu, pored ove prve faze, kažem, tu je druga faza, uporedo će se pri završetku posle raditi i sigurno dobit ćemo jedan objekat koji će biti na zadovoljstvo, da kažem, svih građana. Mi ćemo i već pre leta imati tada objekta završena kako bi se stvorili uslovi za izved ostali objekata i rekonstrukcije i dogradnje. Objekat konkretno psihijatrije će biti već januara, krajem februara osposobljen sa svim partnerima uređenjem. Također isto za objekat hirurgije se očekuje da pre leta bude kompletno završen. Šef gradilišta Dževa Delfić istakao je da sve ide planiranom dinamikom i da će se tako i nastaviti.